Mora nabiti u stus. Čuvaj malo brko. Mi smo prošle godine zbog korona kad je bilo behati, preko 100 maraka i uvijek i taksi, a gledaju na pića plaćamo. Još kad smo krenuli početkom na to. Mora da čovjek vodan svira. Ja bi se majka objesila. Popravi djebote, nemoj ja krezam djebote. Neko! Ona blaganje. Ona tamo u crvenu. Ono, sabre po mašu, sabre se u glavu. Nije što kren postoji. Neka! Jedva staliva da ne valja ovaj. Sad ja ovo. Daj ga vam! Evo! Nema. Jeste. Šta hoće, hajde. Šta hoće, Nina me dalo da zapali. Opa! Mohamede, naspij malo, Boga. Gdje je išao sipet malo? Evo, ostav sebi. Naši ide. Naspij, pola. To ja ne vodam tamo. Dobro je, nemaš ti. Hvala ti. Linje šiba. Odakle je linje? Još mu. Vamo! Neka, još malo. Ma nije ja proći proći. Ma nije na proći. Sad ga bi tjesno. Mora nabiti u stus. Čuvaj malo brko.
A mi smo prošle godine, ono korona kad je bilo behati, preko 100 maraka je bilo ti taksi, a gledaju na pića plaćamo. Još kad smo krenuli početkom na to. Mora da čovjek vodan svira. Ja bi se majka objesila. Popravi djebote, nemoj nam krezat djebote. Neka! Ona blaganje. Ona tamo u Srbiji. Ona žabe po majku, to sabere se u glavu. Nije tu krenu postoje, vola. Neka! Jedva staliva da ne valja ova, ja sad ja ovo. Daj ga malo! Evo ovo! Nema. Jeste. Šta hoće, hajde. Šta hoće, hajde. Šta hoće, hajde. Nina me dalo da zapali. Opa! Mohamede, naspij malo, Boga. Gdje je išao sikrat malo?